Vi ste se zakleli kralju i otadžbini da ćete se boriti do zadnje kapi krvi. Ja vas razrešavam zakletve koju ste meni dali. Svako ko želi može da ide kući, nek mu je Bogom prosto. Idite svojim kućama, a ja vam dajem reč da nikoga zbog toga glava neće zaboleti. A da li će vam otadžbina oprostiti, to morate da vidite sa njom. Nas čeka povlačenje preko albanskih planina. Mnogi od nas se neće vratiti sa tog putovanja. A ja, vaš stari kralj, ostajem sa vama i obećavam da ćemo se vratiti da branimo Kosovo i Srbiju. Ako ne živi, mrtvi ćemo ih goniti do sudnjeg dana.